Utisci sa koncerta večerašnjeg? Pa bilo je fenomenalno, naravno da je lepo osjećaj kad dođeš među svoje ljude. Ponosan sam na to što je ceo koncert rasprodat. Ali ona definitivno rečenica, kad se Leskovčani slože, onda mogu da naprave nešto tačno na poslovu koncerta ili ne? A ispostavilo se posle večerašnjeg koncerta da je tačno i mogu slobodno da kažem da može i češće da bude ovako u budućnosti, da se okupimo, da pravimo neke humanitarne koncerte. Bila je puna hala, bilo je puno mladih, svi su pevali uz nas. Posle duže vremena smo bili u Leskovcu, našem rodnom gradu, i lepo smo se proveli prvenstveno. Videli smo neke drage ljude koji smo videli davno. Ja bih poželao da bude što više ovakvih događaja u Leskovcu. Drago mi je da je hala sportova u Leskovcu bila puna, da su svi ljudi došli, da se odazvali, da su doprineli da se koncertna dvorana u Leskovcu izgradi. Nadam se da će to biti uskoro i puno pozdrav za sve. Pozdravljamo celu priču. A ja mislim da je tebi ta priča posebno draga zato što si ti u toj zgradi u kojoj bi trebalo da se nađe koncertna dvorana zapravo radio kao konobar, je li tako? Tako, jeste. Kad završi sve u školu, to je bilo 95. godine, tu sam radio neko vreme kao konobar, to je tačno, pa sam posle upisao višu ekonomsku koju nisam završio zbog muzike. Ali eto, i to je, onako da kažem, sa moje lične strane neki onako plus, i zato što mi se ovo onako nekako prije i godi cela situacija ovako, tako da eto, baš su onako odazvali pozivu od srca. Jer videli smo kakav je odaziv publike bio, kakva je atmosfera u Leskovcu. Meni je posebno drago jer nisam dugo vremena bio u Leskovcu, nisam nastupao. I publika je i mene i sve ostale kolege mnogo lepo prihvatila, pogotovo Amadeus i Tropico. Ja sam uživao tokom celog koncerta, naravno i gospodina Kiki Alessandrića. Mislim da su... da je večerašnja publika prezadovoljna svačijim nastupom. Pogotovo organizacijom. Pa dobro, vidimo se za Roštiljadu, a? Za Roštiljadu, ne znam da li se vidimo, ali doći ću ovako kao gost. Jug Media.